Deleuze Maxi otvara objekat prvi u Smederevskoj Palanci na površini od 700 kvadrata. Objekat se nalazi na adresi Trg Heroja 37. Zapošljavamo 37 radnika. Pozivamo sve Palančane da dođu da se upoznaju sa našim proizvodima, sa našim asortimanom, pogotovo našom novom robnom markom 365 koju do sada nisu imali prilike da vide. Otvaranje je u utorak 18. septembra u 10 časova. Pozivamo sve Palančane da dođu na svečano otvaranje, pripremamo akciju otvaranja i izuzetno povoljne cene. Naša firma je poznata po tome da ima i jeftine cene, pogotovo na svežim proizvodima, znači voće i povrće, meso, na što stavljamo poseban akcenat i na svežinu i na kvalitet i na cenu, naravno, što je bitno našim građanima. A u Palanci do sada nismo imali objekat, tražili smo pravu lokaciju, želili smo da otvorimo objekat velike površine, da ne bude neki minimali objekat, tako da sada se bi pojavila prilika, pa će građani videti naš uslug. Radno vreme objekta je od 7 do 21 časova od ponedeljka do subote i nedeljom od 7 30 do 15 časova. U objektu znači, imamo kompletan asortiman, pekara, gotova jela, voće i povrće, sveže meso, riba i naravno sav ostali prehrambeni asortiman kao i svim ostalim Maxima objektima. Max je poznat po svojim akcijama. U Smederevskoj Palanci ćemo imati dvonedeljnu akciju na svake dve nedelje, znači vikend akciju sa izuzetno povoljnim cenama, i naravno razne druge akcije kao što je 365 akcija sa našom robnom markom. Još jednom pozivam sve građane Smederevske Palanke da u utorak 18. septembra u 10 časova dođu na otvaranje, spremit ćemo i specijalne poklone. Svi su dobrodošli. Evo, meni je baš drago da danas otvaramo objekat Maxija u Smederevskoj Palanci. Deleze korporacija nastavlja sa svojom politikom otvaranja objekata u Srbiji, znači ovo je jedan od preko 350 objekata otvorenih. Vidite jedno prekrasno izdanje danas ovde na ovoj lokaciji. Ja mogu samo da istaknem da smo imali izuzetnu saradnju sa lokalnom samoupravom i da nije bilo lokalne samouprave i njihovog pozitivnog pristupa ovoj problematici, mi bi bili u problemima u velikom da otvorimo ovaj objekat. Znači, Smederevska Palanka je jedan od retkih gradova koji je dao, u Srbiji koji je dao punu podršku otvorenog ovog objekta. Šta reći vam objekat? Objekat je više od 1000 kvadrata površine, se negdje blizu 700 kvadrata prodajne površine. Uloženo je preko 1 000 000 evra za ovu lokaciju, u ovaj objekat. 34 zaposlena, nova tehnologija, novi način, nove linije, znači sve savremeno i novo što se pojavljuje u Evropi je prisutno ovde. Sam objekat ima nekoliko hiljada artikala i naša politika je da sistemom sniženja cena pružimo građanima što bolji pristup našoj robi. Mogu da vam kažem, evo možda ste pratili kroz sredstva informisanja zadnjih godinu dana kroz radne akcije sniženja cena, pa je sada ova zadnja naša akcija Maxi bliže, a cene su niže. Znači, omogućavamo jednostavno našim potrošačima da dođu do boljih cena. Naime, kroz ovu zadnju akciju smo negde oko 1000 artikala smanjili cene za 10%, tako da smo jednostavno konkurentni sa svim cenama i želimo da tako i bude i dalje. Vi možete da vidite ovde, mnogo smo radili ovih zadnjih godina dana kad su oni kupili kompaniju na robnim markama, na privatnim robnim markama. To su marke visokog kvaliteta, jeftinije cene, pristupačne svakom potrošaču. Ja nam u Bojici pre svega čestitam ovaj današnji dan jer smo zaista puno truda i rada uložili mi kao lokalna samouprava, pogotovo gospodin Simonić i ja u ovaj objekat i moramo biti svesni činjenice da se ovde samo pre 3 meseca nalazio jedan ruiniran objekat, baš smo u šali malo pre pričali kako je to izgledalo kad smo prvi put ušli, bukvalno strava i užas i pozdravljam sve neverne Tome koje će sigurno proći ovuda, nadam se i svratiti, koje su u izbornoj kampanji kritikovali da li će se ovo otvoriti, kako će se otvoriti, da li je sve u redu, da li nije u redu, da dođu i da vide da je Palanka dobila jedan pre svega reprezentativan objekat i nadamo se da će građani imati povoljnost sa cenama koje su sigurno niže nego svim drugim objektima. I ako cene nisu niže, konkurencija će samim tim sniziti cene. Najbitnija stvar da su mi ovde zaposlili naše sugrađane, da će porez ostajati u lokalnoj samoupravi i to su stvari kojima se moramo baviti mi političari, ne da pričamo prazne priče.